Da, jel pratite u To je slobodno bilo, vreme? to je Ja ne baš, gledam. to, to je baš bilo neočekivano Ja ne pitanje, gledam. svaka ti čast. Ne gledate uopšte? Ne. A kako je moguće mi kada god dovedemo nekog gosta, on niko to ne gleda, a Na de ne vamo gledamo bre buraziru, de ne gledamo. Imate neke omiljene pesme? Imamo javno Ajde da okupljanje. Čujemo. Liza N. Lisa N, ona je u penziji. Nema veze, volim penzionerke. Pa, voliš one vintage, da kažem. Ne, Lisa je dobra. Ostali su njeni video zapisi za pokoljenje. Tako je, tako Ona je. Može bude u penziji do sutra. Tako. Znači, da li bi vi, recimo, evo, kad je Đilas, recimo, bio na vlasti u gradu, on je uveo zakon da posle 10 nema alkohola i tada je sva omladina prestala da pije samo ono po neko pivo i to. I sad su, jeli, kad su vratili taj zakon, ponovo se uništava omladina. Pa da li bi vi, recimo, uveli da, ne znam, nedeljom nema pornografije, blokirano, ko mora se ide u crnu kuću. Ko te da omladina nije pila? Ma gde su pio, to ne može se kupiti. Amatorina, znači, toliko su namazani da mogu da završe burazeru u 10, posle 10 uveče šta hoćeš, tamo posle. Pa to Bad Cop je snimeno pesmu, posle 10 piva. To. Oni su samo kontraefekat stvorili kod ljudi, znaš, pokušali. Znači, nisu još namerno, kao i neće opin čekam 10. Gde ćeš ovde da uvodiš te zakone, mislim, to ono, treba prvo neke druge stvari. Prvo, je, prvo ti ne možeš da limitiraš Tako ničiju je. Slobodu. Kraj priče, ne možeš. Ti možeš da im kažeš, ako piješ, možeš da dobiješ cirozu jetre i nisi uračunljiv i napravit ćeš ranje. Upravo to. Znači, ti možeš da edukuješ ljude da je nešto loše. Ali njihovo je pravo da odaberu šta će da radi. Čovjek, s tim što ima i obavezu da snosi posljedice. Ti imaš pravo, u smislu, prirodno pravo, da ubiješ čovjeka. Ali u društvu imaš i obavezu da snosiš posljedice i da odeš u zatvor. Vrlo jednostavan princip. Znači, ali to nije moralno, zašto bi ko imao pravo na to kada... Nije, ti kažem, ko ti imaš... Ko si ti da odlučuješ o nečem životu? Nisi, mi živimo u civilizovanom svetu i tako dalje, imamo zakone koji to regulišu. Ti možeš. Ali ti možeš da radiš bilo šta. E sad, pitanje je da li si spreman da trpiš posledice.